Dobar dan. Dobar dan. Sad sam pitao ove vaše radnike, teško je sad na ovoj temperaturi? Pa dobro, nisu još visoke temperature, mi vodimo računa o radnicima, znači na smenu sklone se malo u hladovinu, imaju, znači, ispoštovani su što se tiče toga, znači nije dinamika takva da ne mogu da se sklone, da se zaštite i tako. Vi ste ovde u ovom poslu? Ja sam šef gradilišta, znači ispred preduzeća za puteve koje vrši radove ovde. Je li investitor u redu? Jeste, naravno. Izmiruje obaveze? Sasvim dobra saradnja, čak izuzetna mogu da kažem. Slobodan je rekao da do septembra bi otprilike sve trebalo bude gotovo. Tako je, tako. Jeste spremni za to? Rokovi neće budu probijeni, sigurno spremni smo, dinamika je dobra, za sad sve po planu. Kvalitet radova? Na nivou sve. Garancije postoji? Naravno, sve stoji. Kako se zovete? Nikola Stanković. Hvala, lepo, srećan rad. Hvala i vam.